Znam li ja ovo da radim i dalje? Ha! Pa da. Okej. Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi video nakon 6 mjeseci, 7, 13 godina, 5, 8. Da bi rimovali. Šta se radi, di si bio i šta se je dešavalo u tom životu? Besio sam se o kanapo slušalice zato što mi se omotalo oko ruke. Nije to, šalim se. Možda se i ne šalim. Moram naočale staviti. Kako ću se naočale staviti? Čekaj. Može ovako. Tražio sam ove naočale 6 mjeseci, nisam ih mogao naći. Sad kad sam ih našao, evo mene tu. Evo mene. Svi vi koji ste mislili da sam ja ošao tek tako i da se neću pozdraviti, svi se... Nije to. Smiri se. Prije nego što krenem u video, lajkite ovaj video, suvec na kanal ako niste i zapratite na Instagramu, tamo izbacujem super slike sa golim tetama. Ha! S obzirom da sam ja neko ko se ne zna organizovati i nakon 6 mjeseci nesnimanja, ja ću danas samo da laprdam i da vam objasnim cijelu situaciju. Okej, da krenem. Prva stvar, gdje ti je soba ko te pokro? Slušajte ljudi, jedan dan dođem ja s posla i uđem u sobu normalno da palim kompjuter, vidim nema kompjutera. Šta ću sad? Ja za monitor, nema ni monitora. Ja hoću PlayStation da igram Fortnite, nema ništa ne postoji više u mom životu. Zašto su ti ostavili mikrofon? Zato što je stariji od Hrape Krida pa rekao... Šta će im? Izvinite, gospodine Hrapo, zašto mi je soba prazna i šta se stvarno dešava? Dešava se to da se ja selim. Te se seliš, šta je bilo, ko te prebio. Izađem ti ja iz stana jedan dan i sad čekaju mene dvojica. Zbog Haribo bombona. Mene ili Benjaka. Neću reći ko su, šta su, da se neko ne bi uvredio, ali prebili su nas. Nije to. Nije to. Ne, nije to. Nego sam morao da štitim Amira Hadžića. Čekaj, nije ni to. Ne, nego sam morao da stiskam dugmiće muđi u podcastu da bi svi kadrovi bili na svom... Čekaj, nije ni to. Zašto me nije bilo? Šta da slažem? Da, dobar dan, dobrodošli u novi video. Aj sad ozbiljno. Zašto me nije bilo skoro 6 mjeseci? Bukvalno za 10 dana će biti 6 mjeseci i smiri se, šta ti je? Dobar dan, dobrodošli u novi video, nadam se da ste dobro, vi ste dobro, smo dobro, mi kako ste? Zašto me nije bilo? Nije me bilo zbog privatnih razloga. Wow, Alsti nam rekao... Ne, šalim se. Išao sam u fitness, nabacio sam proteini, vitamini, samo daje guzat, nije to. Čekaj, nije to, smiri se. Nije me bilo zato što sam bio lenj da snimam. Do sad sam živio od pesme koja je skoro 200.000, hvala vam na tome, tako da eto, brojke se smanjuju pa u redu da zaradimo koji dinar od YouTubeta. Ha, šalim se, nije to. Jeste. Nije. Jeste, molim, ja 3 minute već pričam, nisam ništa rekao. Evo sad ću. Znam da ste mi falili, ja sam falio i ja vama. Okej, smiri se. Zašto ti nije bilo toliko dugo? Nije me bilo zato što sam imao neke stvari da završim privatno. I sad ne znam koliko vas zna, s obzirom da više od 7 godina živim u Njemačku, tu kod Minken. Bilo je vreme da se vratim u svoj rodni kraj, odnosno svoj rodni zavičaj, odnosno u Hrvatsku. Bravo! Ja sam mislila da ti nisi iz Hrvatske nego iz Grčke, ti kanis skata. Ti znaš parlati grčki, pa ne zovu mene bez veze Darius. Molim? Ne, pravi razlog zašto mi nije bilo, tražio sam ove naočale. Jedva sam ih našao nakon 6 mjeseci i sad kad su ponovo tu mogu da snimam. Pa nisi nikad snimao u njima, pa okej, nema veze, sad doću. Nije me bilo zbog stvari koje su mi se dešavale privatno, zato sam htio sve da završim. Jer nisam htio da budem posvećen YouTube-u polovično ili nikako, nego 100% kao uvijek do sada. I iskreno da budem, smorilo me sve ono, daj snimaj, ne. Hoću da radim ono što ja želim. Stvar je u tome da sam ja uradio 993 videa i live streamova na svom kanalu za 25.000 vas. Ali je isto tako smor postalo sve živo. Ono što ja zapravo želim od YouTube-a je to da uzmem kameru i da kenjem u kameru i da vi gledate ne u sobi, ne ovako iz drugog kadra, tako, nego da uzmem kameru kad god i da snimam, da se zezam s društvom, da pričamo. Šta sam sad uradio s kamerom? Da pričamo, da se družimo i da budemo tu dobri, lepi, zgodni, mlađahni, svi osim Mahira, pošto čovjek ima 42 godine. Ukoliko ne znate ko je Mahir, zapratite njegov trovo, link u deskripciji ovog videa pod obavez. Malo me iskreno sve bilo smorilo, daj samo igraj, daj samo sedi, neću to ljudi, ja sam neko ko ne može na isto mjesto da sedi duže od 3 dana, ali puknem. Hoću da izlazim, hoću da se družim, hoću da upoznam nove ljude, hoću da lutam, hoću da skitam, hoću da uzmem kameru i da snimam. Ha! Da.
I onda se desilo u 3. mjesecu negdje da smo moja lepša polovina i ja, ukoliko želite nju upoznati nekom narednih videa, napišite ispod videa ja što da napravim. Odlučili smo se da se vratimo u Hrvatsku. Jedno malo mjesto kod jednog velikog mjesta, neću da govorim. Ako neko misli da zna odakle sam ja, ne, nije to. Nek napiše ispod videa u komentar i ukoliko želite vidjeti video selidbe i kako će to sve izgledati i prvi kadrovi kuće, zato što treba još bruku da se napravi na nju i to, napišite ispod videa, ja ću sve da popratim kamerom. Tako da smo se odlučili nedavno da neki buran život u gradu promijenimo za neki jako miran i skroman život na selu. Ukoliko bude super, odlično, ukoliko ne bude, nije bilo super i odlično i to ti je to. Što se tiče samog YouTubea i kanala, naravno da neću odustati, naravno da sam tu, u kojoj količini ne znam, neću da obećam, ali ću se potruditi sedmično barem jedan video, ukoliko ne bude Hyper htio da edituje videe. Ili legenda, sve nam je. Tako da ćemo to sve da izbacujemo redovno. Puno vas je pitalo, pre par mjeseci, sad više ne, jako slabo ko šalje poruku Gamad jedna. Da li će biti gameplaya i ovog i onog, ne znam, spominjem nijednu igricu. Naravno da će biti u kojoj količini, ni približno kao dosad. Zato što želim da uživam u životu. Ne da uživam na PC-u, nego da uživam u životu. Tako da će toga i biti na način i u količini kako ja to želim i koliko ja to želim. I vidjet ćemo šta će to sve dalje doneti. Recimo preko zime kad ne bude baš bilo puno posla, kad budemo imali više vremena, bit će više live streamova, bit će više druženja, bit će više gameplayeva, okej. Ali sad kad je lepo vreme, svima preporučujem, bežite van, družite se s ljudima, snimajte, rugajte se, nebitno, i treba tako. Da li sam ja dobro i da li umirem kao što ste rekli? Ne umirem. Da li mi je žao što je puno Gamadi obrisalo svoje kanale i prekinulo snimati i streamati? Naravno da nije. Zašto? Zato što najjači opstaju, tu smo i dalje, nije me bilo, neću da se izvinjam, jeo sam govna 6 mjeseci i bilo me briga. Baš mi je bilo fino, ali eto, sad je vrijeme da se smirimo. Ja sam umršavio, ozbiljno. Bacio sam se u fitness, mnogo sam jak. Uradio sam 3 stvari za ovih 6 mjeseci. Obrisao kanal, bacio se u fitness i krenuo pevat po šatorima. Ok, smiri se. Dobro, smiren, nikad više u svom životu. Neću to da radim. Današnji video je samo kratko obaveštenje, nisi ništa rekao i sereš već više od 5 minuta. Smiri se. Ok, hoću. Samo da vas vidim, da vi vidite mene, da me ne zaboravite, tu sam. Tako da eto, ovom prilikom vas još sve pozivam, još jedanput sve pozivam da lajkate ovaj video, subate se na kanal. Ukoliko imate neku temu za razglabanje, ukoliko želite vidjeti nešto u narednim videima, napišite ispod ovog videa u komentar. Ja ću rado da poslušam sve vas. I naravno zapratite me na Instagramu. Zašto? Zato što je to super tamo, kao što sam rekao na početku, slike s golim tetama. Ja i Habibi 12. I Jasmina Star. Čekaj, ne. Ok, smirio sam se. Još bi samo odvojio kraj ovog videa da pozdravim sve ljude koji su tu konstantno. Znači, bez obzira što se nije snimalo, ništa nije radilo za zadnjih 6 mjeseci. Ekipa koja je tu od početka, svima njima hvala još jedan put što su bili uz mene. Oni znaju, ne, nije to. Oni znaju šta se dešavalo, šta je bilo, kako je bilo, sad je sve u redu, bit će odlično, bit će super, zeznat ćemo, družit ćemo se dalje. Ukoliko ste mislili da me više nećete vidjeti, da ste zbog tog sretni, izvinite i sisajte kura... Nije to. Ukoliko vam je drago što me ponovo vidite, hvala vam što ste tu još jedanput i nadam se još barem toliko. Čekaj, to znači onda skoro 2000 videa. Nema veze, nadam se još jako dugo da ćemo se družiti. Zašto? Zato što ja ne planiram ovo sve da ostavim. Ja sam previše volje, želje, rada, truda i vremena na kraju krajeva uložio ovo sve i želim ovo da nastavim jer meni ovo znači. Tako da eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Uskoro se sve vraća kako treba, u kojoj količini još uvijek ne znam. Nadam se da ću stići više nego što mislim. Ako ne budem, eto dobit ćete barem jedan video sedmično da se možemo gledati, družiti, truditi i dalje kao i do sada. I to je to. Hvala vam svima što ste pogledali ovaj video do kraja, a mi se vidimo Ne, to si pregovorio. A mi se vidimo u nekom od narednih videa, odnosno u sljedećem videu. Da. Sam nešto zaboravio. Ako sam nešto zaboravio, napišite ispod ovog videa u komentar i to ćemo u nekom sljedećeg videa. Bye.